Idemo akcija, posle jednog dužeg vremena, 5:20, 7 u kola, idemo za Plandište, ajmo. Krećemo. Možemo da počnemo. Koliko je sati? 8:52, tu smo nekih sat i po. Za sada ništa, samo goranimo jednog šarana. Digli smo šator, sklonili smo se od vetra. Pa da vidimo kako će ići dan. Najavili su -5 tokom noći, tako da ta temperaturna razlika od 15 stepeni u toku 24 sata nikako nije dobro. Trenutno sam brodom razvezao sve na Tigar Boilu i nahranio lepo sa spodom. U pitanju je slatki spod, stari kukuruz, žito, proso, ilan i puno šećera. Štapovi su sati po vodi, po neki bip se čuje možda je lajner. Za sada ništa, ali nadam se da će biti ribe. Evo, imali smo jedno spadanje i još jedan udarac promašaj. Nastavljamo dalje. Nema bez kafe ništa. Nemoj heroin kokain da se vidi u kadru, si normalan, ovo ljudi gledaju. Nemoj bre, daj malo belo, belo. Samo belo. Kafica. Ajde pa da nastavimo. Evo ovako da pokažem i gde pecam. Nalazim se na poziciji 12. Trenutno su mi dva štapa u ovoj rupi u ovom prolazu. Tu je jedna riba ispala. A treći štap je između druge i treće boje. Pa da vidimo. Znači, sporo ide. Jel tako, Stevice, ili ide sporo? Jako sporo. Jako sporo. Čekamo da se situacija razvije. Pa da prezabacimo, za sad ide jako sporo. Probao sam i zig rig. Jedine dve akcije koje sam imao, imao sam na Tigar Boilu. Pa da vratimo se na Tigar Boilu ispod. Čo nije bilo zamršeno. Inače, ribu niko ne dobija na jezeru, tako da
ne mogu nešto se žalim. Ali stalno nešto pokušavamo, menjamo taktiku, poziciju. O, sad ćemo da vidimo šta će da bude. Imaš kafu? Kafu? E, sad ćemo da stavimo, brate. E, ajde meni kupi, ako nije problem. Sad ćemo da napravimo nešto. Si dobar, brate? Ja, bre. Muka živa, a? Ali muka jesi. Joj, sad ćemo nešto. Jedan je spao i ima se jedan udarac, to je to. Ti si onog jednog, a? Onog jednog. Dobro, čuti, bre. Ne valja ova velika temperaturna razlika, toku noći i dana. To je, zato sam malo demoralisan. Pa, ajde da vidimo kako ide dalje. Ajde da odvezemo brodić gde treba. Idemo skroz ovaj prolaz. Što je praktično ispod ovog dalekovoda. Pa da stavimo kafu posle ručka, boga im počeo sam da se gasim. Ovaj put ću na sred kanala da ga ostavim. Ona riba jeste došla pri trsci, ali ajde da probamo na sred kanala šta će se desi. To je leti davalo ribu. To je to. Vratimo brod i idemo dalje. Krenemo od tebe. Evo idemo od pozicije 11. Najveća nula na jezeru. Stevica. E, boga mi, pa ima skoro 4 sata. Ne može gore da bude situacija. Ajmo depresija, gde je riba? Ajmo, pošto je situacija depresivna, prelazimo sve na gumu, idemo jedan po jedan. Ne vredi. Mora nešto da se pokušava. Idemo jedan po jedan sistem. I ako guma ne da ribu za 2 sata, vraćamo na bojlu i spavamo celu noć. Ne vredi. E tako, Stevice. Nema tu. Ako neće, neće. Daj da menjamo, stavljamo, dipujemo, tripujemo neki mega dip masni. E, ide, otkači se. Evo ga. Ti ni ne pokušavaš, možda i to je najbolja ovaj taktika, pošto ja pokušavam pa ništa, tako da nis pogrešio do sada. Šteta što spade ta prva riba. Kad ti spadne prva riba na pecanju, to je katastrofa. Malo spoda. Upalimo čamčić. Ajde, ćao. Ovaj ćemo skroz ovaj kanal, prolaz. Tu je ta riba ispala. I bio je jedan udarac na ovaj treći štap na otvorenoj vodi. To je to sva akcija za danas. Sad je 4 popodne. E, iskreno, tako sam i očekivao kad imamo tu temperaturnu razliku u danu od 15 stepeni. Ne može ni bolje se peca. Ajde, ovaj ću stavim skroz duboko ovde u prolaz. Vidim još jedan s desne strane prolaz kuda mora riba proći.
Stani, možda i nije to najbolje. Ajmo ovdje. To je to. Ništa ja tu ne bi dirao. Vraćamo čamac. I idemo na druge štapove. Dok se vraća on, ja ću ovo da namestim. Ti čamac dođi vamo. Evo, ne može svaki put da se peca. Nenormalno dobro. Nadam se da će noć biti aktivna. Obično je tako. Ako se slabo peca dan, lepo pecaš noć i obrnuto. Ne može riba da sklopi 24 sata da lepo jede, pa to ti. U ovom slučaju da uopšte jede. Ovaj štap je spreman. Idemo na drugi. Ovo je nešto bio, kao da je bio zamotan sistem. Ceo dan sam pokušavao na bojlu, nije dalo rezultate. Da će guma da promeni rezultat, koji za sada jako loš izgleda. Ali ajde, neću da sekiram, to sam i očekivao za danas. Idemo dalje, bez sikiriki. Burazor, i ti ćeš. Ajmo ovako da obiđemo ovaj najlon, da ne napravimo haos. Da ga ispravimo. To, to. Ovo ćemo ovdje da stavimo. Tu smo sonarom vidjeli dosta ribe. Neću previše da se približavam, to je to. I treći štap ćemo tamo u stup, gdje smo isto vidjeli dosta ribe na sonaru. A iskreno, tamo gdje vidiš ribu ne znači da ćeš tu da je pecaš. Nije isto kad si ti u dnevnoj sobi i u kuhinji, tako. Tako i ribi ne jede baš na svakom mjestu. Ajmo, dođi momak. Idemo i treći štap samo ovaj da namestimo. To je to. I zadnji, i to je to, do mraka nek stoji gumeni kukuruz. Posle se vraćamo na bojl i naćemo dobitnu kombinaciju. Sad su mi sve nade ostavljene za noć. Koliko ja vidim, ništa se pre toga neće desiti. Thank you.
susreću, ovdje pet sam blizu obale, što mi je sajlana možda 50 metara, ako ne i kraće. I pet sam ovdje ispod ovog dalekovoda, gdje inače ljudi ne mogu da zabace, jer će im ostati ceo sistem na dalekovodu. Pa pokušavam da iskoristim to sa čamcem, da napravim neku razliku u pristupu ribolova i samoj prezentaciji. Da vidimo da li će to da... da da neki rezultat. Za sada nula teška. Ali ne damo se, to je ribolov. Tako. Ajmo još tebe da razvezamo i to je to. Obukao sam, brate mili, skijaške pantalone i trenerku i... opa. I pododelo, či kao medvecom. Ajde. Evo ga autopilot, sad pičimo. Idemo do onog stuba. Tamo smo videli isto dosta ribe na sonaru, što naravno ne znači da ćemo da upecamo nešto. Često mi se dešavalo kada vidim negdje ribu sa sonarom da je tu ne pecam, nego upravo nađem neki sprud na kom ne vidim ništa. U jednom momentu jako dosta ribe tu da prođe i tada i dobijam, evo ga, to je to. Vraćamo se nazad. Sva tri štapa su gdje treba da budu. Pa da vidimo. Nemamo šta drugo, samo ostaje da čekamo. Pecao sam na bojlu, probao sam i kobasicu, nije htjelo. Imao sam dve akcije na tigar bojlu i evo sada sam stavio gumeni kukuruz. Pa da vidimo, inače Steva je pecao sa dva štapa na gumenom kukuruzu i ništa. Tako da... ali generalno, mislim, na celom jezeru uhvaćeno su dve, tri ribe, a jezero je puno. Tako da... su stvari jasne. Kad ne radi, ne radi. To je to. Sad ostaje da čekamo. Polako se spremamo za noć. Šator punimo krevetima. Za sada nula bodova. Nadamo se da će biti nečeg noću. Bacali smo sonar, ni jednu jedinu ribu nismo našli. Sad ćemo se zavijemo u vreće, upalimo grejalicu, pa da vidimo da će biti buđenje. Ako ništa, supa večera i do jutra nula bodova. Ne znam na šta je došao, sad ćemo da vidimo. O, ja sam se najzad upisao. E? Na kobasicu je došao. Prvi levi štap iz one, iz onog prolaza. Samo da ga otkačem. Boga mi, čekali smo ga 15 sati. Prva riba nam se otkačila, druga je pobegla, udarila, nije se okačila. I evo treća sreća. Opa, ajde ga pogledamo. Smiri se, lepi ladan si kao tašta. Najzad sam se upisao posle 15 sati. Legli smo da spavamo, neko hrče, ovaj kamerman ovdje ubija. Oj, taman da i ja legnem. I evo, buđenje. Lepša ranac golać, nije kapitalni, ali kako je krenulo slabo, ja sam prezadovoljan, bolje nego da pasem nulu. Ekstra, ajde vratimo momka i da idemo dalje. Ajde lepi, pozdravi kuće. Idemo dalje, sad će da krene, očekujemo noćas akciju. Boga mi, 12 sati i buđenje. 12.04 je bilo pre koji minut. Ovo je prelepi divljak, me je probudio. Isti štap kao i ona riba pre nekih 2 sata. Ovo je na kobasicu, M1 bojlu. U prolazu.
Opa, ene lepoto, te pokažem još jednu. I to je to. Boga mi, lep šaran za ovo jezerce. Sad ću ga vratiti. Opa. Pa da provamo da upecamo još nešto. Evo kako to obično biva. Posle pola sata. Taman da zaspim. Još jedna riba. Ovaj put baš sitan šaran. Na tigar bojlu, ali na otvorenom delu jezera. Prva riba na otvorenom delu jezera. Iz nekog razloga jede samo u trsci. Boga mi muka živa, teško pecanje. Na svu sreću ne duva vetar, pa se nekako i snađem i ne zaledim. Ali svaki put kad izađem iz šatora, mreža je zaleđena kao betonski blok. I kad umočim redovu vodu, moram sad čekam barem minut da se otopi, da bi uopšte ribu prihvatio s njim. Opa, aj ga vratimo, da ga ne sekiramo, da prezabacimo sve zamrsio što je moglo da se zamrsi. Opa! I da probamo da uhvatimo još nešto. Izgleda je svo pecanje noću. Koliko je sati? 7:35. Tek smo sad ustali. Boga mi teško pecanje. Sad ćemo kafu, prsa, pa sve da prezabacimo. Joj, kakav sam kao voz da me udario. Idemo sve iz početka. Vreme je da zamenimo sisteme. Pošto je dan, prebacit ću sve na tigar bojlu. Noću bolje peca neka mesna bojla, ali danju tigar. Lepo i sunčano. Jutro za sada bez vetra. A glava me boli kao da nije moja. Vidjet ćemo kako će to da se pokaže, znači pritisak nije dobar. Netaknuta bojla. Ni cvrglanje nije dira. Predvez sa tigar bojlom i malim podizačem. Baš tapa ću servirati ovde u prolaz. Naravno za svečanac. Zato što bez čamca ne mogu da uđem duboko u prolaz. A uz to se igram. Kašika spoda. To je to. Upalimo čamac. I idemo u akciju. Pošto želim dva štapa ovdje da smestim, s ovim ću otići dublje i levo, a s ovim srednjim kraće i desno. Se ne bi zamrsili ako dođe riba. Mora pazim, što jedva vidim brod. Mislim da bi to bilo to. Da, odlično.
ćemo da okrenemo brod. Idemo kući. Ajde, dođi. Inače, ako nisam rekao ništa o jezeru, pecao na jezeru Bager Plandište. Jezero je, da kažemo, manjih dimenzija, nekih 150 sa 110 metara. Ima neke ima nekih 13 pozicija. Stalno se u jezero ulaže, evo trenutno Wi-Fi hoće da ugrade i svetlo s ove druge strane jezera. I betoniraju se pozicije sa druge strane za početak, tako da baš lepo. Evo drugi štap. Isto se jezero redovno poribljava. Ima puno šarane jamure. Ima štuke smuđa slama, babuške i deverike. Ima i cvrglana, koji se makar redovno izbacuje, što je bitno. Ajmo da stavimo drugi prirodovis. O Boga, ne vrati mi se, gledaj, moram kafu, potpijem pod hitno. Ovaj drugi štap smrti isto tamo u prolaz, ali samo sa desne strane, da se ne bi zamrsio s ovim koji je već tamo. Inače, jedva staje jedan štap, ali ja sam lud, stavit ću dva, pa šta bude. Kaši gospoda, to je to. Idemo dalje. Isto nije diro bojlo, još gledam na crgla. Ništa ja to ne bi diro, ajmo treći. Ja viš bio skroz u ovoj trsci, vamo, ne znam, da ga ostavim, da ga tera do stuba, a? Da. Tako će da bude, jedan do onog stuba. I šta nam Bog da? Bojle stoje, a? Da, ne taknute, nisu crglani mi nisu dirali bojle. Baš ne radi riba. Ovaj, pritisak bio 1043 milibara. Mislim da je i sad toliko. Osjećam po moje glavi, a kamoli ribi. Viš, netaknuta bojila. Što je M1? M1, trebalo bi da ga pojede cvrglan ko ništa. Pa cvrglan je nije pipno. Spreman predvez. Nadam se će sad nešto po danu makar da udari, bok te mazuma, da koliko mi boli glava. Sve signalizira na nenormalan pritisak vazduha. A sad je toplije nego juče, mi se čini, a? Tebi isto? Da. Mislim da je dosta toplije nego juče, tako rano, u 7 sati. Ja smo spavali, boga mi, ti si bolje spavao od mene, ja sam se budio. 30 puta sam se budio, ja. To ćemo u kratku? E, obavezno. Mislim, ti će ostaviš na ovom. Ja, ti donesi vodu makar u džezvi. Što se zove, onda ćemo popijemo kafu. Mhm. Onda ćemo da teramo malo dip. Može. Ali posle kafe, naravno. Jedva sam ovo završio bez kafe. Gospodjo, bre. Gospodjo. Moram naočare sunce da uzmem, ubi me ovo sunce. Ja, stvarno je lepo vreme. Vidi, sunce, nema vetra. Malo kitka, ali to je... Ali ovo je okej, okay, totalno. Za jutro, brate. Malo ću držim ovo, pa ćemo probamo ponovno zigu dati. Ajde, probat ćemo. I ba da, bacali smo juče zig, ni bip. Neverovatno. Treba da uzme zig. Tere još. Idem da ga udarim u stup, brate. Šta misli ti o tom? Tere još. Ima od is. Čekaj. Da. Još, tere. Da ćeš ispod da prođem? Još. Tere, još nisi došao da je. Tere. Okreni ga tu. Tu da je? Okreni ga, da. Na koji stranu? To.
Da ga istovarim? Da. Ja se ne sam uspio. Ću proći ispod sajle. Evo ga, uspio sam. Ovo na prevaru uđeš sa 12-ticu u trojku ispod sajle i istovariš hranu Judicu. Odlično. Sad je sve spremno, zamke su spremne, čekam udarac. Pazi, sad sam na Tiger Boili, to mora da jede preko dana. Ako ne jede ovo, možda spakujemo da idemo kući. Juče ni gumu nije jeo, to je isto bitno. M1 su mi pojeli crglani, na otvorene vodi. Meni više nisu jeli ni crglani bojile. Evo ga. Idemo na kafu. Sada je 12 sati, niko ništa, celo jezero je u tišini, tu smo do 5 i pakujemo se. Ako bude nešto, ja mislim da će biti na kraju dana, na pakovanju pri zalasku sunca i to je to. Sada kako je krenulo, loše. To je to. Ostaje da čekamo, pa da vidimo. Evo, najzad riba. Opa, pokupio mi najlon. Napravio mi je haos. I to u samom prolazu, skroz dole u trsci, gde ne može niko da zabaci. Samo čamac može da prođe. Nisam očekivao ribu do zalaska sunca, ali evo. Da mi se ne preseče najlon, zamrsio se. Pokupio mi drugi štap. Ovo ću da otkačim. Evo ga, šaranac. Divljak mali, ali kad ne radi riba, ja sam prezadovoljan. Da im redovrat. Kobasica ova bojila. Opa, pa promašio se. Moraš ispod njega, bro. Juu. Koš. Ekstra. Jo, to. Prva riba za dan je. Prelepo. Ajde ga pogledamo. Kaj ima, da. E, imam razlog da se radujem. Lep divljak. Kada riba ne radi, svaka riba je pobjeda. Evo, koliko je loše stanje bilo, digao sam ruke. Ali ovaj momak me vratio na mesto. To! Ekstra, M1. M1 ili kobasica, isti djavo. Ovaj malo slatkog spoda od ozgo. I pecanje u samoj samcetoj trsci. Bukvalno je brodić udario u trsku i tu sam izručio ceo sistem. Čekali smo ga jedno, pa možda sat vremena, tako izađe. Malo jače od sat vremena. Prelepo je, ga vratimo da ga ne nerviramo i da probamo da ponovimo. Evo da pokažem sistem. Bojila sa malim podizačem, udica četvorka, možda čak i šestica mi se čini da je ovo. Semi stiff struna, ovde sam zaboravio da odsečem višak, ali nema veze i olovo. U ovom slučaju 100 grama, inače bi moglo i lakše olovo jer pecam možda 30 metara, 40 od obale. Sad ćemo ovo da stavimo u brodić, kašika spoda slatkog i idemo sve iz početka. Evo ovako, uzet ćemo brodić. Napunimo ga dozdo, olovo u dno.
udicu malo sklonimo da se ne zamrsi. Nikad mi se sistem nije zamrsio. I ovako dovoljna jedna kašika spoda, da ne preterujemo, ipak je mart. A riba apsolutno ne radi, da ne kažem uopšte. Palimo brodić. Idemo u akciju. Sad ćemo da vidimo gde ćemo ga ubacimo. Teramo ga koliko može do one trske. I tu ćemo da izručimo ceo sistem. Tu je i došla ova riba. A onda ćemo i drugi ovaj štap da razvezemo jer ga je pokupio. Pecam nažalost tu sa dva štapa jer samo tu i dobijam ribu. Ovaj pa je malo gužva, ali bolje dve šanse nego jedna. Tako da kad ovaj razvezemo, razvešćemo i drugi sistem, samo malo levo u drugu trsku. Inače recept je isti, ista bojila, ista taktika, sve isto, samo 2 metra levo od ovog će ići štap. Evo, sad ću ovdje da ga ugasim, da čekamo da brodić bukvalno dođe do trske i lupne. Evo. Evo, lupili smo. E, kad vidite trepću svetla, evo trepću svetla, istovarili smo sistem i spod. Idemo rikverc pod ručnom. Okrećemo brod i sve iz početka. Evo, ovako se to radi. Dok smo razvozili treći štap, udari riba na isti ovaj štap na koji sam ja malo pre izvadio ribu. I Stevica je bio brz. Ušla nam je prvo u trsku desno, uspio je Steva da istera napolje. I to nije ni mala riba. Dobra riba, brate, čim toliko ide levo desno. On je bio 10 minuta u vodi. U koji 10 minuta? Isto mesto, isto, znači sve isto. Ja gledam, piš ti nešto, ja rekao, ma ti pipaš ovo, nameštaš, razumeš, kad ono riba, čoveče. Izvadit ćemo kampanju, neverovatno. Pa desno, desno ulazi ti u granje. Pa znam. Samo ga drži. Drži ga, drži ga, drži. E, ušo, peder. Ušo. Ne, zategni ga, brat, nemoj da mu daješ najlona. Ako viš da ti ulazi negde, napni ga pre nego što uđe. Evo ga, tu je. Napni ga jače, slobodno. Je li izlazi, peder? Izlazi. To! Evo ga, izlazi. Još to volim, to pecanje u granju zbog ovih akcija. Što bre? To šaranče ili deverika od tonu? Šaranče. Kako nas je namučio, bože! Desno ga drži da ti ne pokupi ovaj najlon. Što smo jedva razvezli sad. Ajde, ja ću ovaj da doteram sad, kada je već van vode. Bravo, samo polako, sad ćemo i njega da upakujemo. E, ovako si i taj čuo, rekao, ja ti pipaš nešto rukama. Kad pogledamo, hangir ide gore, dole. Lepa riba, lepa riba. Sad ćemo i njegu umereti. Boga mi, izvadi smo mi ovu kampanju u 90. minutu. Prvi put smo izgubili ribu, bili pa 15 sati čekali drugu ribu. I evo sada, sad mislim da imamo jedini ribu ovaj danas. Daj ga vam desno. Navodi ga. Opup, digna. Bravo, koš! Bravo! Boga mi! Čekaj, udica se ne ubode u mrdo. Dobar ribu. Baš dobro ribu. Bravo! E, moj ti, tako se to radi. Opa. Boga mi, neverovatno, sa istog mesta, 10 minuta posle zabacivanja, ko je ludilo, dva puta je ušao u granje. O, prelep guzanja. Ja ne znam ko je u gorem stanju, ti ili riba. Au, baš lep divljak. Bra, ekstra. Do, možda mi budemo i otpecali lepo ovo na kraju, kako ja vidim. Iš ti u vodu. Ajde, vrati, momka.
Idemo ponovo, akcija, isti štap, sve isto. Hao, samo prati, molim te da ne uđe u granje, već nam je, evo odlično, pazi, tu je najlon baš kod ovog granja gdje je otišao i malo pre. Ton, on je. Dobro, dobro, samo polako. Da vidim da li ga nije pokupio. Pokupio ga, prvo vuci ispod, slobodno, nemoj da žuriš. Idem ja pomere do. Strašno, počekali smo pola sata, a? Zamoto ga. Da ga otvorim ja. Otvorit ću ga. Sad ga polako pleši da te ne iseče. Najlona, najlona, znaš, toga se najviše plaši. Lepo, boga mi. Lep divljak. Daj ga vamo desno, ne znam što ga navlačiš na pogrešnu stranu. Meradov je ovo ovde, ovde zelena ova. Lep dugačak. Ja ću do tebe, pošto ti zabušavaš. ovaj se zakačio isto, stani. Stani. Ovo je sad, čekaj. Bravo. Problematika. Da ga vidimo. Ok, da ugasimo. Evo muka živa ste, evo. Lep divljak. Ajde da ga pogledamo. Daj da vidimo momka divljaka. E, lep vretenas dugačak. Treća riba s istog mesta. Našli smo mikrolokaciju. E, tako se to radi. Bravo, Stevice. E, vidiš, isplati se čekanje, a? To ti kaže. Svu ribu vadimo iz ovog prolaza skroz do kraja, dole do same trske, do kraja. Ajde, uvjeti imaš neku. I naravno, čuda velikog. Još jedna riba. Isti recept. Isto M1 bojila, kobasica. Pošto je moja M1, u stvari kobasica. Pozije. Isti štap, isto mesto. Evo ga, samo ga gledaj najlon. Odličan, samo polako se. Ne ide tamo gde treba. Gde ne treba. Hoćeš da ga provučeš poslije ispod ovoga? Pa, ok, da. Da ga ja prihvatim pre toga. Možemo i tako. Lepo, boga mi, pecanje. U sat vremena, koliko? 4 ribe, ili tako nešto? Pazi najlon, pazi najlon. To, to, to. Ja vidim u tebe, brate, moraš slomiti. Gledaj samo najlon. Uvi se drži. Opa, pa, pa, ujel, koliki golać. Opa! Bravo! Koš! Sleđa sam ga upakovao. To, brate! Lep golać. Baš lep. Idemo, ušli smo u seriju, boga mi, bilo jedno 20 sati veoma lošeg pecanja i onda u 90. minutu Harikiri. Harikiri, Maigiri, pazi na kikiriki, ajde da ga pogledam, boga mi, lep veli golač. Golač mišća. Golačić, kolačić. Daj da ga pogledamo. Da ne veruješ. Četvrta ili treća riba s istog mesta? Četvrta. Oooo, lep golać, bravo. Baš je lep debel. Lomimo ga. Boga mi, našli smo mikrolokaciju. Ide riba za ribu. Ne može nagrada da izostane kad se toliko radi na uspehu, a? Hehe, bravo. Ajde, razvezemo čamac. Hej! I da nastavimo dalje. Lomimo ga! polako zalazi sunce. Možda je 4 sata. Pakujemo se. Tu smo još možda 2 sata maksimalno.
i idemo kući. Da vidimo da li će biti ispisa. Ako ništa, to je to. Evo ga ispis najzad. Na ovaj štap koji smo proterali najdalje kroz Trsku. Opa, sad kačemo drugi štap. Evo je problem, pokupili smo usput i silnu Trsku. Mali šaranac, ali je vukao kao veliki. I kulicki je. Vidi ga crn, dugačak. Taj nije hvatan. Ovaj bre, ovo mora da vidiš kako izgleda riba. Prelepo. I ispis. Ajde sam, jao me redov moj. Koji treba da nosim kući. Ovak se uvijek nosim mokar. Vidi kako je smešan. Bravo, pogledaj građu ove ribe. Jeste mala, ali brate ovo, mili. Ovo brate. Prelepo. Idemo, ispis. Sve se računa, i mali i veliki. Meći ga. Opa. Toko je mali da kadicu dignem kad se naslonim. ali ovo je ispis. Kao da ima 20 kila. Pogledaj boje crne, pogledaj građu. Dva puti ulazi u Trsku, dva puta sam ga vadio, mislio sam da je 8 puta već, strašno. A uzeo je najdalji štap, kroz Trsku, kroz prolaz, između dve Trske. Muka živa. Jo, koja borba u granju, prelepo, stvarno. Ovo je verovatno ispis, iako je ovako mali, prelep je, stvarno. Vidi ga crna peraja, tačno se vidi da je dugo u Trsci. Ajmo da ga pustimo, ajde lepi, pozdravi kući.